Laki, guska najlakše ubije zeca. Pod A, u polju pšenice, B, u potoku, C, u deliriju, tremencu, guska D, u abuantu. Zeca, ko gluparije. Tvoje A, B, C i D. Guska koji je točan odgovor, koji da kažeš? Ili ova je tvoje. Izvolite, gospodine Laki. A pa če, to gdje guska naš ubije zeca? To znači neko tišao kurac i udelirio mu tremencu. Pa gdje guska naš ubija zeca? Ubije zeca. Ja sam rekao po če. I ne žuri. Imaš čokera, traži. Pa rekao sam po če. Gledateljstvo traži. U potoku. Nemoj sam žuriti, imaš vremena. Traži gledateljstvo, džoker u potoku. To me ide ambulanta. Ne, ako žuriš, ko žuri, lovo ne dobiju, imaš vremena. Znači, završu uvijek zrce. Ma završu ambulanti. Sam analiziraj, pa ono, ako ti ne ide, onda traži džokera, gledateljstvo je džoker. Ako to ne ide, onda popolovi. To je nešto između sebe. Imaš pogodnosti. Sve pažljivo radi. Evo ovako, sad sam ja u bolnici, nisam siguran ili u deliranu premesu ili u ambulanti je završio. Gdje je guska našao ubije zeca? Toga nema nigde. Halo, ja se čujem. Laki, hoćeš da ti ja pomognem? Traži. Samo malo, po kojem slome? Laki, ja ću tebi pomoć, a ti meni da pomogneš jedno pitanje. Da, reci mi. Gde mi reci, gde je cigan braco? Ne znam, nisam ga uvidio, već dugo. Znaš, Bilen, pa nisam inspektor, ne znam gdje je on. Laki, ma jebote, Laki, daj mi Željka. Koga je? Željka, ajde. Ko? Laki, odgovaraš na pitanje, gledateljstvo je uključeno, pažljivo slušaj i traži pomoć. Slušam, zvolite Laki. Sad su me zbunili sa ovim guska najlakše ubije zeca pod A u polju pšenice. To nije odgovor. Točno odgovor nije. U deru tremencu guska najlakše ubije zeca. Možda neko deliramo, pa ispod, nisam sigurno, u potoku, to nije, u ambulanti. Ne se čini da je sve. Zda je neko bio deliramo tremenci. Ja nisam ovdje, komisija ima, vi... Ne se čini da je po sve. U mene ne trebaš gledati, imate to, gledajte, uključite se i... Pomoć tražite, ja da znam, sjedi uvijek ovi ti. Guska, lakše, ubije zeca. Na kog foru? Ma čekaj malo. Ne. Pa slušaj, ne može biti sve. Je li točno? Ne. Po C. Jer guska lakše ubije zeca. Znači da je osoba dotična bila u dolinu tremcu, guska lakše ubije zeca. Znači to po C. A ovo još, znači nije točan odgovor. C. Ja sam tu, pročitao sam ti pitanje. Ambulanta. Na tebi je da odgovoriš. Gospodine Laki. Da. Komisija je tamo, ti si tu najbrži prst, znači nije C. Odgovaraš, a ja da ti pročitam. A po D. Nije, nije. He? Pa slušaj me. Hvala. Rekla na dopu. I guska uzme pušku i ubije ga. Zeko je na drogiran. Pa čekaj, nije reč o drogi, jebate drogi. Sad ti reč, guska naše... Ali to je lutka se na dopa. Ti to ne znaš. Koga? Zec leti po potoku. Guska za njim. Guska naše ubije zeca u potoku. Pod tebe je ispao pod beo. Ma nemo ga jebat.
kaka, kurac, guska će natirati zeca u potoku. Svašta. A gdje zec pliva u potoku? Gdje si vidio zeca da pliva? Da, halo, čuvamo se. Gdje si ti vidio zeca da pliva u potoku i guska ide? Ključa ga. Ma to, ma da, sad sam u Zagrebu, nisam ajel tiranam. Hoćeš pola, pola neki? Može, ovo je slobno. Kako su me načeo jebat? Potoku. Pa ono moj vaditi, po de? Ne. Pa je. Sekit ćeš. Je. Rješeno. Kuću sa tim.